Ćao svima, ja sam Ilija i ovo je Put do uspeha, kanal koji se bavi ličnim razvojem i naš cilj je da vi budete najbolja verzija sebe u svakom smislu svog života. U ovom videu sam ja sam, Luka nije ovde, jer smo želi napravimo nešto novo gdje ćemo praviti ovaj video gdje ćemo pričati samo jedan od nas. To nećemo raditi stalno i imat ćemo isto mnogo videa gdje ćemo pričati zajedno, ali želimo da svako od nas da neki svoj pogled na teme o kojima ćemo pričati i neke svoje priče koje će podeliti sa drugima. U ovom videu danas pričat ćemo o jednoj temi koja mislim da je mnogo značajna za vaš život i mislim da kada shvatite ovo, da će vam se bukvalno promeniti celo razmišljanje koje ste imali ceo život i mislim da će sve krenuti da mi ide ka boljem. Znam da zvuči malo ono kao fantazija, bajka, ali vidjet ćete da je to stvarno istina i ja stvarno verujem u ovo što pričam. Želim da pričam o temi, mislim da ste već vidjeli iz naslova videa o tome kako nikoga nije briga za vas i kako vam niko nije dužan ništa. I kada shvatite ovaj koncept razmišljanja, sve će vam se okrenuti na bolje, sad ću vam reći zbog čega. Počet ću sa time da, na primjer, 100% ste vidjeli, ovo je veoma popularno u našoj zemlji isto tako, da stariji ljudi, pa ljudi čak i naše godište, mislim da ih bukvalno sva godišta nije čak ni važno, uvek imaju neku drugu osobu koja je kriva za njihove probleme. Ne znam, da li je to otac, da li je to majka, da li je to brat, sestra, drug. Čak većinom krive i vlast, da je vlast kriva zbog njihovog života koji je takav kakav je. I bukvalno to tera ljude da imaju neku vrstu mržnje, neku vrstu, ne znam, pakosti prema drugim ljudima, ali isto tako ih svaljuje te odgovornosti da prihvate da su oni krivi za sve. A to isto tako pojačava jedno razmišljanje da ti ne upravljaš svojim životom, već da u stvari sudbina upravlja tvojim životom i da ti nemaš nikakve veze sa time. Tako da ako se nešto loše desilo u tom životu, verovatno je, ne znam, kriv horoskop, ili je verovatno kriv neko na vlasti, ili je verovatno kriv tvoji mama i tate, ne znam ko. Uglavnom, prva stvar koju želim ovde da razmislite i da krenete da razmišljate, jer će vam mnogo pomoći, jeste šta vi u stvari dobijate time, čak i da je neko kriv. Šta vi dobijate time što ćete da kritikujete tog nekog? Da li će vam biti bolje u životu? Da li će vam, ne znam, pasti pare s neba? Da li će vam se bilo šta bolje desiti ako budete kritikovali nekog? Kogu god ta osoba bila kriva? Ne. Samo ćete vi biti više frustrirani, tužni, depresivni, nervozni itd. Tako da to sigurno nije dobro. Ali ja opet želim da vam objasnim zašto vam niko nije dužan ništa. Zato što to jednostavno ne bi bilo fair. Ja sam isto ovako razmišljao dok sam bio mlađi i to me u mnogim trenucima sprečavalo da postignem pravi uspeh i da postignem prave promene u svom životu koje me vode ka tom cilju. A to je da sam mislio da mi je neko nešto dužan. Mislio sam da su mi roditelji nešto dužni. Mislio sam da, kada sam shvatio da mi niko ništa nije dužan, krenuo sam sam da radim na svakoj sferi života i nisam imao vremena da kritikujem druge ljude. Baš zbog toga što sam shvatio da mi to neće ništa pomoći, kao što ja to sad vama pričam. Bukvalno, to o čemu ja sada pričam, vam pričam zbog toga što ćete trošiti veoma mnogo energije, veoma mnogo snage na te stvari. I bukvalno, ne znam, ljudi to rade stalno, na svim društvenim mrežama, Facebooku, Twitteru, Instagramu, ne znam nija gde. Svi ljudi stalno postavljaju neke objave kako im je neko kriv za bilo šta. To je veoma, ne znam kako da mu opišem uopšte. Tako da, ako vi promenite to razmišljanje, ako shvatite da ste vi kreator svoje sudbine, onda vi preuzimate stvar u svoje ruke. Onda vi krećete da radite sami na svom cilju. Ljudi koji se žale na druge misle da oni nisu krivi i zato ne rade ništa na tome. Znači, to je logično zaključivanje. Kada vi krenete da radite na tome, vi nećete uopšte imati vremena da kritikujete druge ljude. A kada shvatite da vam niko nije kriv, nećete imati vremena ni za tu mržnju i ni za ta negativna razmišljanja koje smo, na primjer, pričali u prošloj epizodi, kako pozitivne i negativne razmišljanja utiču na vaš život. I kada shvatite isto ovo, imat ćete to pozitivno razmišljanje koje će stalno biti prisutno tu kod vas. I ono će vam davati snagu, motivaciju, čak i taj hormon sreće će biti više ispoljen kod vas i onda nećete imati vremena da budete iscrpljeni mržnjom, depresijom i tako dalje. Tako da mislim da vam je ovo mnogo pomoglo i mislim da će vam ovo mnogo značiti da shvatite ovo i opet vam ponavljam, koliko god da su stvari teške, koliko god možda i neki ljudi bili krivi za nešto što se dogodilo u životu, verujte mi da
su i oni vjerojatno prošli kroz uticaj njihovih roditelja, društva, televizije i mnogih drugih stvari koje utiču na to. Tako da mislim da kad malo bolje pogledate, iako su oni krivi za neke stvari u svom životu, ne treba ih kriviti i to je sve jedan veliki krug. Tako da, ako se vi fokusirate samo na sebe, ako se fokusirate na šta vi možete da uradite da bi sutra bili bolji, šta vi možete da uradite da bi bili srećni, da bi uživali u životu, ako se fokusirate na to i shvatite da niko vam nije dužan ništa, uspećete sigurno. Za kraj sam samo to da dodam jednu tezu, da sve ovo nekako zaokružimo. Logički, baš logički želim da vam pokažem da ovo nije samo prazna priča. Htio sam da vam kažem da uopšte ne bi bilo fair vama neko dužan nešto. Ja sam isto tako mislio da samim što sam ja dobra osoba, meni je neko nešto dužan, meni je univerzum dužan ili Bog, meni su oni dužni da mi daju nešto u životu, neki spokoj, ali to nije fair, jer onda bi svako treba da dobije nešto. Bukvalno ne bi bilo nešto po čemu se ti izdvajaš i dobijaš nešto što neko drugi nema, a to je težak rad. To je to što ti prolaziš kroz taj bol, kroz taj fizički, psihički bol u nekim trenucima i kada ti prođeš kroz to, to te izdvaja, kao što smo već pričali, to te izdvaja od drugih i ti onda zaslužuješ tu nagradu, ti onda zaslužuješ tu sreću, tu devojku, te pare, taj život, te prijatelje, ti to onda zaslužuješ, zato što si ti to sam uradio, a ne zato što ti je univerzum, Bog ili već ko dužan. Tako da, razmislite o ovome, slobodno ako imate bilo kakvih komentara koji želite da, kao neki vaši problemi, bilo šta što se tiče vaših problema mentalnih, psihičkih, životnih, slobodno ih napišite dole i mi ćemo se potruditi da vam u što kraćem roku odgovorimo i da vam pomognemo. Imamo i našu Facebook grupu na Facebooku, slobodno je lajkujte Put do uspeha. Ta grupa će, nadam se, postati veoma velika grupa gde ćemo pomagati svima u svakakvim problemima i zajedno ćemo rasti. Subscribeujte na naš kanal ako već niste, jer nam to mnogo znači i očekujte mnogo stvari koji će vam promeniti život i mnogo sadržaja koji će biti nevjerovatni za vas. Drago mi je što ste nas gledali, volimo vas i do sledećeg videa u kojem će Luka pričati nešto. Ćao, vidimo se i nikada ne odustajte. Idite putom do uspeha. Ćao.